Dobro, evo nas u novom zadatku. Znači, imamo opet spoj ležaja osovina. Phi 60, znači to je nazivna mera, nazivni prečnik. A sklop je H7 kroz J6. I sad, znači, ovo su odstupanja, kada nađete u tabeli za H7, za 60 mm, od 0 do 30 mikrometara, i J6 je minus 7 mikrometara do plus 12 mikrometara, treba odrediti da li je zazor, preklop i kako je naleganje. Pa je da vidimo. Znači, prvo gledajmo rupu. Pošto je u pitanju H7, znači imamo 0, jedna leži na 0, i imamo plus 30 mikrometara, što znači da ovo ne sme biti nikako ispod 60 mm. To je H7, ovdje je 0. I gledajmo J6, to je za, znači malo slovo je za osovinu. Imamo minus 7, znači to je ispod 0, i plus 12 mikrometara. Znači to ovako nekako izgleda. J6, znači ovo je veliko ES, ovo je veliko EI, a ovo je malo ES, zato za osovine koristimo mala slova. I onda imamo minus 7 mikrometara i onda imamo još plus 12 mikrometara. Da li je čvrsto naleganje? Ne, jer možemo imati zazor. Da li je labavo naleganje? Ne, jer možemo imati preklop. Znači, u pitanju je, znači, ako možemo imati i zazor i preklop, onda je neizvesno naleganje. Znači, neizvesno naleganje. Jer možemo imati zazor, možemo imati preklop. I gledajte uvijek kad možete imati najveći zazor. Znači, najveći zazor jeste, ako je minus 7 mikrometara, onda je tada je najuže osovina, i ako je plus 30 mikrometara, tada je znači, najviše raširena rupa. I onda, znači, najveći zazor imamo između ove dve linije. I to nam je veliko ZG. A možemo imati preklop, to je kada udara osovina u rupu, kada pokušavamo da ubacimo. Znači, to je kada je najšira osovina, to je na plus 12 mikrometra, i kada je najuža rupa, to je na 0 mikrometra. Znači, faktički, između ove dve tačke imamo da je najveći preklop, znači, da tad je najveće udaranje. Nadam se da je sad ovo jasno. I onda, ZG će biti veliko ES minus malo EI, to je onda 30 minus, pa u zagradi minus 7, i onda to je plus 37 mikrometra. Znači, tad imamo, znači tad je najveći zazor. Ako bi osovina bila na ovoj dužini i rupa da se raširi na plus 30 mikrometra, a PG će biti, nadam se da vidite da ova dužina samo plus 12 mikrometara. Znači, tad je najveći preklop. I onda, kako se to crta? Preklop crtate ispod nule, a zazore iznad nule. Znači, ovo nam je PG, ovo nam je ZG, najveći zazor, najveći preklop. Ovo je za kombinaciju H7 kroz J6, kada je nazivni prečnik 60. I onda tolerancija, znači ukupna dužina preklopa je ZG, znači to je odavde do ovdje imam ZG plus PG, i onda tolerancija nam je 49 mikrometara. Ovo je tačno, hvala što ste gledali. I ajde bar još jedan zadatak, čisto da završimo na 5, a ne na 4. Ali nadam se da je sad sve jasno kako se ovo računa i šta se ovdje zapravo dešava. Najbitnije da shvatite šta se zapravo dešava za praksu. Vidimo se onda u sljedećem videoklipu, ajde, i onda završit ćemo sa brojem 5.